Većina poljoprivrednih proizvođača se na ovim prostorima bavi sa bar dve, pa i više proizvodnji. Iskustvo ih je na to nateralo jer svake godine nešto podbaci, a nešto ima dobru cenu i tako se već decenijama preživljava. Intenziviranje proizvodnje naišlo je na odziv kod farmera koji su pokušali da ratarsku proizvodnju oplode kroz hranu za sobstvene životinje i tako ostvare višak. Međutim, problemom mlečnog govedarstva je bilo konstantno u posljednjih 30 godina. Nakon raspada zadruga starog tipa, pa kasnije privatizacije mlekara, stalno tinja potencijalno nezadovoljstvo otkupnom cenom mleka koje je vremenom dovelo do drastičnog smanjenja stočnog fonda. U lozničkom kraju to se još uvek ne reflektuje u većoj meri, jer se uz pomoć struke proizvodnja drži na zavidnom nivou. U našem kraju ovde očekuje se prosečan prinos kukuruza. Šta to znači prosečan? Pa ja mislim da će biti od minimum sedam tona kukuruza po hektaru, ali očekuje se na nekim parcelama malo kvalitetnijim i više. Imali smo ipak dosta padavina i nije tako kritična situacija. Letos smo mislili da će biti mnogo lošije, ali evo, ipak je jesen lepa i mogu da kažem da će hrane za stoku biti dovoljno. To je dobra vest za farmere posle svih udara koji su imali na početku sezone, koja je finansijski bila vrlo zahtevna. Ranija ulaganja u objekte i mehanizaciju sada dolaze do punog izražaja. Veće farme se još uvek drže i opstaju i svaki pozitivan trend, pa i dobar savet u ovo vreme, jako puno znače. Priprema hrane je blago menja svoj pravac. Dosta je mehanizovana, naravno tome su doprinela, ja moram uvek da pohvalim Ministarstvo poljoprivrede koje daje podsticaje za nabavku tih mašina i opreme i naši proizvođači, veći i ozbiljniji, su korisnici tih podsticaja. I mnogo im znači ovom prilikom i smatram da se to i nastavi, znači da se to ne uskraćuje nego da se nastavi tim tempom, jer to im mnogo znači i to je neophodno. Što se tiče poljoprivrednih proizvođača, oni treba da znači imaju obeležena grla u veterinarskoj stanici. Ta grla dobijaju pomoć u kukuruzu u količini do 240 kg. Znači, možda tu bude nešto malo manje, ali uglavnom do 240 kg po grlu. Znači, treba da su naravno registrovana poljoprivredna gazdinstva sa aktivnim statusom i da ostvaruju premiju. Da su korisnici, znači, premije za mleko, da predaju mleko i da, a to podrazumeva, znači, minimalno 3000 litara po kvartalu. Za stočare koji imaju manji broj grla, savet je da se bave zanatskom preradom mleka, jer jedino tako mogu da opstanu, pri tome uposle sve članove domaćinstva i u krajnjoj liniji izvuku finansijski maksimum iz tog posla. U Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi sproveden je prethodnih godina projekat kojim je farmerima objašnjen značaj higijene muže, a on je bitan i za velike i za male proizvođače, jer se samo zdravo higijenski ispravno mleko može koristiti za dalju preradu. Ja sam zadovoljna zato što su veliki proizvođači koji imaju više od 10 grla muznih, koji su znači rešili da je definitivno sa sobom proizvodnja mleka je do kraja. Oni su zaista shvatili i oni drže taj kvalitet i vide da ta cena mnogo zavisi od kvaliteta. I da u stvari i tržište se promenilo. Znači, postali smo kao korisnici, kao potrošači, postali smo sve zahtevniji. Hoćemo kvalitetan i zdrav proizvod, a malo manje gledamo na tu cenu. Znači, isplati se i znači nismo pričali tek tako i nismo radili sa proizvođačima sav taj posao, a bio je mukotrpan. Neke 4 godine pune smo radili sa poljoprivrednim gazdinstvima upravo na toj higijeni. I evo, vreme je pokazalo da je to u stvari sasvim normalno
da to opredeljuje cenu, a da li ćete vi imati proteina ili mlečne masti, to je sasvim normalno. To je neki normalan hemijski sastav mleka. Ali nije svejedno kakva je njegova higijena tog mleka, kakvo je zdravstveno stanje tih grla koje daju mleko i koje se direktno odražava na kvalitet i prenosi mlekom. I na kraju krajeva takvo mleko je plaćeno više od strane prerađivača zato što i oni za kvalitetnije mleko imaju manje troškova prilikom proizvodnje. Pored mlečnog govedarstva, značajan segment stočarstva u Lozničkom kraju zauzimaju svinjarske farme. Ni njima poslednjih godina ne cvetaju ruže, sve se nekako odvija u talasima, ali retki su periodi kada zadovoljno ćute i rade. Svinjarstvo ima ciklične proizvodnje, momenti, znači jedna godina je dobra, pa onda dve, tri, četiri loše. Ali ja bih rekla da ako proizvođači ostaju dosledni svojoj proizvodnji, iako napreduju u smislu da stalno usavršavaju novim tehnologijama i u smislu rasnog sastava, i u smislu mehanizacije proizvodnje, i u smislu obezbeđivanja boljih, prirodnijih, optimalnijih uslova za životinje, onda će im ta proizvodnja pružiti ekonomičnost i pružiti dobit. A ukoliko mi stalno crpimo iz proizvodnje i očekujemo da će stalno ona dati, a mi joj sve manje i manje davati, a od nje uzimati, što nam je na terenu praksa, vrlo često, onda ne može da bude rentabilna proizvodnja. Znači, iz svake dobiti mora se dinar ostaviti za usavršavanje i dati toj proizvodnji nešto. U Poljoprivrednoj stručnoj savjetodavnoj službi Loznica sve više govore i o dobrobiti životinja, vodeći računa o svim aspektima ovog problema, a ponajviše zbog činjenice da samo zadovoljne i zdrave životinje mogu da daju rezultate koje farmeri od njih očekuju. U ovoj oblasti, smatra naša sagovornica, još smo na početku i postoji ogroman prostor da se dobrobit životinja podigne na jedan daleko viši nivo, što će farmeri u perspektivi i te kako osjetiti i kroz manja davanja za njihovo lečenje i kroz kvalitet krajnjeg proizvoda, što će se odraziti i na cenu.